Kragujevac i penzioneri preduzetnici, država nam ne pomaže, penzioneri preduzetnici u Kragujevcu nezadovoljni su, jer, kako tvrde, država im nije pomogla tokom pandemije koronavirusa i vanrednog stanja prošle godine, za razliku od ostalih preduzetnika. Radni vek je proveo i penziju dočekao kao nastavnik u kragujevačkim osnovnim školama, Mitar Živojinović je sada penzioner preduzetnik. A u 73. godini taksira da bi nadoknadio skromnu penziju od koje jedva preživljava, sada se bavim taksi prevozom, problem je nedostatak sredstava, mala penzija. Niko ne priznaje to što radimo, država nam nije ni tokom COVID-a ni kasnije pomogla bilo kako, financijski, kao što je pomogla pevačima i ostalima.